ništa njima ništa. On ima težak tlak, kužiš. I on se smije. Samo je po gasu, ona se pregrije, on radi ona. Sam kaj je pregrijala. I on je taj dan gotov. Ništa, samo neće da radi. Zato što je pravo. Ide joj se vraće, jebo. Da sam najlošiji, najslabiji u firmi, pa... Da, ja.